dobro večer još jednom. Kako vam se svidjela nova kolekcija? Jako mi se dopala, onako kao da sam znala šta je moderno. Nisam uopće znala da će u cvjetnom fazonu biti njegove haljine, ali evo pogodila sam što da obučem za reviju. Moram priznati, ja čini mi se da je muška kolekcija prva ovaj put s njegove strane, nisam sigurna da sam to negdje pročitala. Ako jeste, ima puno podršku od mog supruga, jako mi se sviđaju muški komadi, kaputi, a evo, moj suprug je stvarno nešto da se dobro oblači, tako da mislim da je kupno. Eto, muškarci se inače većinom zaziru od renija, zapravo nisu ni svjesni, jako je bitno da je današnja moda posvećena i njima. Naravno, mene je suprug pitao kad smo sjeli ovdje, kaže, hoće li biti muških komada, da znam, kaže, hoće biti na telefonu ili da gledam. Ja kažem, bit će dečki, tako da jako mi se sviđa, stvarno je pogodio, super. Od kud je vaš večerašnji outfit, jako mi se sviđa moralni print? Moj večerašnji outfit je jedan mali butik iz Mostara, Wolf Modni Studio, ništa posebno. Oni uglavnom nabavljaju robu iz Italije, tako da ništa skupo, neki 30 eura košta haljina. Jako mi se dopada, ja onako volim da kombiniram skupe torbe i cipele sa onako jeftinim komadima. Većina, kod mene vam je sve Zara u ormaru, većinom je sve Zara jer su domaći dizajneri, ali ovaj ne bi nikad dala na traperice 1500 kuna, to mi je ono nonsens. To mi je nonsens, stvarno, tako da, naravno, ja bi jako voljela da naprave neki challenge kad su blogerice u pitanju, generalno modno osviješteni ljudi, i da nas puste sve na pijacu, onako na buvljak, pa da vidimo ko će se bolje obući. Ja se garantujem da ću pobijediti.